Nisu mu značile reči koje mu je porodica uputila, pa se okrenuo protiv njih zbog suprke. Voditelj Milan Milošević pokrenuo je sledeću temu koja je izazvala burne reakcije kod zadrugara. Voditelj Milan podigao je Anu Korać sa kojom je popričao u sinoćnim razgovoru koji su imali u tome koliko je Davidu Dragojeviću bilo teško kada je gledao brata Dejana Dragojevića, kada je tužan. Ana sinoć u intervju si napomenula da Davidu bude mnogo teško kada njega vidi tužnog, pa ste došli do zaključka da u tom situacijama on želi da pobegne od Dalile, započeo je temu voditelj. Sad ću da ti objasnim, ja sam pričala i razgovarala sam sa tobom o svemu. Pričali smo bukvalno svemu i ja sam rekla da je Davidu stvarno teško zbog cele ove situacije i znam to kad je i Dejan imao svađe. Čak i kad se posvađao sa Dalilom, on je ležao na krevetu i bio je tužan, pa je David rekao da bi voleo da bude uz njega jer je video da je sam. Rekla sam im kada se on osjeća loše i kada bi poželeo da nekog razdvoji, on misli da nema gde, a to uopšte nije tačno. Ja znam šta mi je Biljana pričala, da jedva čeka da vidi Dejana. Mislim da sam rekla Đedoviću, njegova baka mi je rekla da ako mogu da mu prenesem da ga voli i dalje i da ga čeka da se vrati, rekla je. Evo, sakaćen sam, ove sramota, posle toliko godina ta baba kada je operisala oči, ja sam nazvao druga da kupi voće i povrće i odnese babi i rekao sam i da dođe kod nas u Bosnu, to je ta baba. Što se tiče mame Davida, preko glave mi je to komentarisanje. To su priče za decu, ja nisam usakaćen, kao čekaju me da se vratim, kao da sam u ratištu, ne razumem te ljude što se komentariše. Dovoljno je što si bila tamo, mene nisu zvali da prokomentarišem to. Još jednom ponavljam, nenormalno mi je i ne dao Bog da se nešto između Dalile i mene desi, ja se nikada ne bih vratio tamo. David ima 31 godinu i ne može da nađe normalnu devojku. Ja volim kuću, David nikad ništa ni uradio oko kuće, ja sam više porodičan tip, žustro je poručio Dejan.